specijalna bolnica. Dobračina 27, Beograd. Pratite jutarnji program na vašem studiju B. Ovogodišnja sezona Nobelove nagrade počinje danas objavljivanjem laureata za medicinu, ali prvi put u skoro 70 godina neće biti dodeljena nagrada za književnost. Mi imamo nagradu za najistrajnije i u naš studio nam je donosi naš gost Andrej Josipovski, naučnik i umetnik. Hvala što si ovde. Hvala što ste me zvali ponovo. Pratili live sa nama. Da, to je naš verni drug. Nagrada samo za posvećene. Posvećenost kulturi, umetnosti, onome što je najljepše u nama, lepo vaspitanje je ono što su vrednosti koje uvek ističeš o čemu god da govorimo. Da, pa to su jedine prave vrednosti jednog društva koje treba da budu vrednosti koje su prve. A nažalost, mi smo sekundarci, tako i ovaj zlatni kameni lav, sekundarna sirovina koja se kao nagrada dodeljuje za sve oblasti koje moj bunt promoviše. Ono što bi mogla da bude naredna igra reči jeste da će moj gost, Andrej Josipovski, master arhitekture i asistent na ovom fakultetu, ali i veliki beogradski umetnik, slikar murala, recimo u četvrtak otvoriti prvu samostalnu izložbu. I pazite sad ovo, u Ostavinskoj galeriji. Je li nam u Ostavinu dato to da se borimo za beogradski duh i da budemo njegovi čuvari? Pa ako mi nećemo da se borimo, onda ne znam ko hoće, pošto već sam rekao na samom početku, a moram da se nekako ponovim, to su najvrednije obeleže jednog društva, civilizacija, umetnost i kultura. To je ono što nam je ostalo od bilo koga kada krenemo da učimo istoriju. Prvo čega krećemo je to. Mi smo to nekako potpuno smetnuli, stavili u stranu. Nekako čini mi se da, ne meni, nego svim istaknutim ljudima s kojima sam ja pričao iz ove oblasti, svi su istog razmišljanja, da to jednostavno možda više i nije važno. Mislim, nama je sigurno važno, samo je pitanje koliko još ima ljudi koji dele naše mišljenje. Zapravo ta izložba je moja prva samostalna izložba, nema veze sa moralima ovaj put. Svi nekako očekuju da vide to, ali to će vidjeti sledeće godine u ovo vreme. Ove godine izložba ima temu, kao što sam rekao, kao naš bunt na engleskom Use Recuse, koja se bori za umetnost i kulturu, za prave vrednosti. To je neka vrsta intelektualne revolucije. Na izložbi su predstavljene 14 portreta, od toga je 12 heroja koje sam ja tako nazvao, mislim moji heroja, možda sam i heroji još nekome, sigurno da jesu, ali meni su najvažniji. I to su ljudi koji zajedno sa mnom stoje pod tom zastavom i bore se za umetnost i kulturu, neki proslavljeni iz oblasti umetnosti i kulture, neki iz drugih oblasti, ali manje ili više ljudi iz javnog života. Tako da tih 12 portreta, samo jedan naslikan, sve ostalo je napravljeno, možete sad i da vidite kako je to otprilike izgledalo. Kako nastaje izložba? Vrlo teško, ja sam jedan savremeni nomad, pogotovo što nemam svoje atelje i kao što vidite ovo je polje neko na ledinama, majstorska radionica mog kuma, onda fakultetski podrum, veliku zahvalnost dugujemo mom matičnom arhitektonskom fakultetu u Beogradu, nekoliko stvari, onda slikarski ateljeji, nekoliko slikara i tako, podrum moje zgrade, moj stan, soba, šta god da sam mogao, ja sam morao da upotrebim, jednostavno takve su prilike. Formati su veliki, otprilike 2 puta 2 metra je neki format, pa onda manje ili više od toga, ali u tim okvirima. To znači da je bilo jako naporno uraditi sve to, ali mislim da, eto, osim tog jednog platna koje je naslikano, sve ostalo su napravljeni portreti kao instalacije i vuku zaista snažne poruke. Ja mislim da ovaj put neću nikog ostaviti ravnodušnim. Ovaj lav nas nije, simbol je kiča i šunda, vrlo često stoji kraj labuda na kornjače. Tako je, u kućama u kojima niko ne živi, jer vrlo često kad se takve kuće podignu, mi život provodimo u šupi da bismo imali čime da se ponosimo, da ostane neukaljeno i lepo zauvek. Tako je, kako se kaže u narodu, da vidi selo, ali pri tom što kažem selo ne mislim na selo, mislim i na našu metropolu, da svi vide šta mi imamo, a to što imamo u sebi, a zapravo nemamo, to nije ni važno. Važno je da se vidi kameni lav, zlatni kameni lav,
Tako da, eto, to je izabrano. Imam i zlatni aparat koji se koristi u slučaju velike nužde. To je aparat za gašenje požara, ofarbano zlatno. I vidjet ćete razne stvari koje još su tu na izložbi, ali to su nekako dva eksponata, kao dva stuba kroz koje se ulazi na izložbu, ulazi se u tu zlatnu sobu. I onda sve ostalo, mislim da sam dovoljno otkrio i zagolica mašta. Ako napravimo neku vrstu paralele, ako nas na kraju tog puta čeka nagrada u vidu Zlatnoglava, a već smo pominjali taj termin kulturne ili intelektualne revolucije, šta bi mogla da bude prava nagrada, ne ona koja ima ironiju i sarkazam u sebi, već šta bi mogla zaista da bude nagrada koju nam ovaj život daje za to što smo na, kako mi smatramo, pravoj strani sveta, na strani svetla? To je vrlo teško odgovoriti na to, zato što za svakoga je to individualno. Ja znam šta bi to moglo da bude za mene, ali za sve ostale ljude, svako nosi nešto zašto se bori, svako nosi, ono što kaže, svako nosi svoj krst. Zapravo ja pokušavam i pravim već 3 godine za redom festival ulične umetnosti i borim se, to je moj doprinos umetnosti i kulture. Mislim da to ne radim, ne bih ni smeo ovako javno i toliko da pričam koliko pričam o toj umetnosti i kulturi koja nije zastupljena. Ovako nekako sebi sam dajem za pravo, jer doprinosim kulturi i donosim nešto u grad što nemamo i zapravo to je moja najveća nagrada na kraju. To je, ja kažem, moje životno delo, zaista da taj festival zaživi, da svake godine dovodi najpoznatije srpske umetnike u Beograd, da se na taj način Beograd upiše kao metropola na svetsku mapu, jer to je nešto što je, mislim, trenutno je to opet u svetu, to je u velikoj ekspanziji, kod nas je avangarda, nažalost, mi kasnimo kao i u svemu i u ovome, ali naši umetnici mogu da pariraju i oni nisu ništa loši, to je loša reč da se upotrebi, ali oni su jednako dobri kao i umetnici u inostranstvu, samo mi to ne prezentujemo, ne ulažemo u to i, nažalost, eto, to su još neki putevi ka zlatnom lavu, ali ja mislim da to može da se promeni i eto, ako pitamo, govorim na pitanje na kraju ponovo, moja nagrada će biti ako ja to uspem sve da vratim gde mu je mesto, odnosno bar u tom domenu, a onda siguran sam da postoje ljudi još koji će u drugim, pa eto, zajedno možemo da promenimo ovaj svet. Ovaj svet može da bude bolji. Može li stvarno? Pa ja sam siguran da da, jer ne bih radio sve ovo, ne bih dolazio ovde toliko često i pojavio se gde god da pričam o tome, jer to mi je jako važno, ali eto opet jedna stvar koju ja stalno citiram tog čoveka kog mnogo volim i to je jedan od ljudi čije smo knjige svi odrastali, Dobrosav Bob Živković, koji me stalno pita kada mu to kažem, otkud ti znaš da smo mi na pravom putu, da smo mi na pravoj strani. Kada smo mi onako u velikoj manjini, onda mi nismo prava strana, što je potpuno legitimno pitanje. Da, i onda to se često zapitam, a da verujem da ti ljudi koji mene podržavaju, to su ozbiljni intelektualci i ljudi istaknuti u tim stvarima kojima se bave u nekim civilizacijama i narodima opšte prihvaćeni kao veliki umetnici, stvaratelji, onda pretpostavljam da je to pravi put. Ali eto, vidjet ćemo. Vreme će pokazati da sad samo stvaramo. Mi iskreno navijamo da ta strana bude pobednička strana. Pokušavam da nađem papir, odnosno poziv za izložbu koja će biti otvorena u četvrtak u 19 u Ostavinskoj galeriji u ulici Kraljevića Marka. Divan je jedan citat izdvojen, zbog toga ga tražim. Imaš li ga ti u glavi? Pa imam, da, opet ne znam, kad su citati u pitanju, to je vrlo škakljivo da se izgovori do kraja, ali umetnikov posao nije da bude dopadljiv. On već treba da iznese ideju koja nema ni jednu drugu svrhu sem da bude ideja. Eto ga tu. To sam pročitao u jednoj sjajnoj knjizi koju sada čitam, Will Gompert, jedan dugogodišnji direktora Tate galerije u Londonu, je napisao knjigu Šta gledaš, 150 godina moderne umetnosti u treptaju oka i zapravo to je misao Marcela Duchampa. Svi znamo da je on stavio pisoar kao fontanu, potpisao se i dodelio nagradu maltene sam sebi, da ne mogu da dam paralelu, sve bilo bi bez veze da ja dajem paralelu, ali eto ga tu zlatni lav kao nešto što treba da pobudi tu misao šta radimo, čime se bavimo i gde smo krenuli. Ima jedan beogradski odgovor na to,
ko sam, gde sam, šta sam i šta ima za večeru, da ne banalizujemo sve, da neke stvari ostanu ideali, posebno među mladim ljudima. Studio B uvek daje podršku tome. Jeste, zaista je tako i hvala vam puno. Svaki put mi je mnogo lepo. Ja moram samo da ispravim, ovaj put mi je bilo najteže da bežem na televiziji. Verujem, ozbiljno je bila konkurencija u gostu. Bilo je u svakom smislu najteže, pogotovo i ljudi kako su me gledali. Ali dobro, izmamio sam i osmike neke od ispred Beograđanke na ulici. Sigurno sam da je opet glavu u naručje, da. Mnogo hvala. Andrija Josifovski, onako kako smo ga i predstavili, naučnik i umetnik, ne mora nužno tim redom, svakako asistent na Arhitektonskom fakultetu i Beograđanin ili kosmopolita, vi se odbirajte, bio je gost studija B. Evo najvažnijih vesti za 9 za ovaj 1. oktobarski dan.